Dobrodošli na kanal Kuban svaki dan. Evo zdravih slatkiša, ako tako možemo da kažemo. Napravila sam mafine od integralnog brašna i ovsenih pahuljica. Umjesto šećera med. Verujte, mnogo su lepe. Probajte. Evo, to su suvi sastojci. 200 grama integralnog brašna i 100 grama ovsenih pahuljica. Onako celih, sitnije pahuljice možete kupiti. Ja tako uvijek kupujem, pa ne objašnjavam posebno. Jedan prašak za pecivo. To se sve izmeša. U suve sastojke još dodajemo 2 kašike kakaa. I 1 kašiku cimeta. Kad ovi suvi sastojci dobiju jednoličnu boju, napravit ćemo mokre sastojke. To je 1 čaša mleka, 250 ml i pola čaše ulja. I još ćemo dodati 100 grama meda. Da smo stavili šećer, stavili bi ga u drugu času, mada nije toliko značajno, šećer se onako istopi. Ove mokre sastojke također ćemo lagano izmešati. U ove mafine još ide eurokrem, to ćete vidjeti kasnije. I to ovaj beli deo eurokrema. I još ćemo staviti odozgo borovnice. Kada ovaj med umešamo u mleko, dodat ćemo 1 jaje. Samo 1 jaje je potrebno za ove mafine. I malo ćemo promešati, ne treba nešto posebno dugo da se meša, jednostavno dok masa postane jednolična. Sada stavljamo suve sastojke u mokre i to ćemo sada također promešati da potpuno upiju jedni druge i da to bude masa koju ćemo peći. Znači jedna kompaktna masa, jednolična, vidite prilično je gusta. A još će se malo zgusnuti kad upije ove ovsene pahuljice. Tako da ćemo sipati polako u ove. Postavila sam papirne korpice, mnogo je lakše zbog pranja ove modle, a inače modla mi je silikonska i zato vadim i rešetku iz šporeta i sve zajedno vraćam unutra da se ne bi savijala i prosipala. Stavljam malom kutlačom, otprilike pokrivam dno ili do pola. Sad kad sam svuda stavila tu masu testa, stavljam pola kašičice do 1 kašičice eurokrema belog, zato što želim da se to primeti u kolaču. I primetit će se, vidjet ćete, neće se sjediniti sa ovim testom, nego će biti lepo i bit će tečno praktično. Bit će kremasto. Ovo će biti jedno slatko iznenađenje unutar kolača, kremasto, i vidjet ćete, vrlo će mu dati jedan interesantan ukus. Odozgo stavljam opet po 1 kašiku ovog testa. Sad već idem kašikom, ne idem kutlačom. I na kraju borovnice. Borovnice imam 100 grama, to ću da rasporedim odozgo zato što su zaleđene. I kad bi ih stavila unutra, možda bi pokvarile ovu strukturu testa, možda bi smetale tome da nadođe testo ili tako dalje. Ovako odozgo su kao ukrasi, brzo se one pripreme, ja ih i zaleđene mogu da se jedu bez ikakvih problema. Ali već u dizanom testu ne preporučuje se da se stavljaju zaleđene. Kad sam to sve lepo nabacala, stavit ću u rernu prethodno zagrejanu na 200 stepeni i to će da se peče tačno 20 minuta. Evo, sad sam to završila. Sačekat ćete kad izvadite jednom 5 minuta, samo malo da odahnu, što kažu, da ih ne raskopavamo vruće ovako iz ove korpice, da ih ne vadimo, i onda može normalno da se ili pospe šećerom u prahu odozgo, ukrasno više nego što je potrebno, i može da se malo stavi topinga
od čokolade koji sam ja stavila, vidjeli ste na onom kolaču koji sam stavila kao prvu scenu, da ga malo još više ulepša i načini sočniji. Ovaj deo koji je unutra stavljen od euro krema, on će i dalje biti mekani kremast kao što sam rekla. Ako vam se to dopada, možete i više, pogledajte kako je rastresito testo. Možete malo više euro krema ako vam se to sviđa. Evo ga topping od maline, a ima i toppinga od čokolade. Pa evo, dragi moji, probajte ovo. Prijatno vam bilo i hvala na gledanju.